Iako je veća verovatnoća da ćete na globusu ili karti prstom pre ubosti okean nego kopno, mi o ovim džinovskim prostorima nedovoljno znamo. Hoćemo li ikada otkriti sve tajne okeanskih dubina? Kako zemlja diše ispod okeana? Zašto smo sigurni da će Jadran postati tropsko more? Ko može da prejedri i prevesla Atlantik? RTS Lab, preko sedam mora, sreda u 18 na kanalu RTS Nauka.